Zdravo, ja sam Andrija. Sad ću igrati pubg mobile. Sad ću da igram u first prstenu. Ako ne znate šta je first prsten, to je prvo lice. Sad ću ja da ga igram. Na Miramaru, ja volim dosta igrat na Miramaru. To je jedan zakon mapa. Sad ću da igram ovo. Ovo. Čekamo da se učitava. Jao, kad će već jedno da se učitam. Evo, učitalo se. Ovdje je vrlo malo zabava kao za osnovno. Sad ću da dođe su. Enemies ahead!